I duša mi puj. Može, Vera! A joj, veko odavde, ljepote! Ja da idem na metlo. A joj! Dođ vid, ljepoto. Ajde da se mi lijepo slikamo tu. Da, da, ajde, što ne majte. Već u glavu torbu, ne ajmo. Društvo Videta Srbac. Ruže, a ti ćeš za mene, ti ćeš za mene. Ružni sa nama. Ti ćeš za mene. Čekaj, prosim. Ne, ne. Uzet ćeš za nas. Nemoj da ja uzmam za tebe. Hoći, hoći. Neći, neći. Uzme da idem, ko tako? Ne, ne, nije, nije. Uzela ruža, koju sad ćete uzeti u moju. A što ja da uzmem? Rekreativna grupa, originalni Derbijanci. I'm gonna go to the hospital.